naočare. Na očnom pregledu doktor je rekao Neveni da će morati da nosi naočare jer ne vidi dobro. Kasnije se obratila mami. Neću da nosim naočare, neću, drugari će me zadirkivati. Ali ako ih ne budeš nosila, nećeš videti. Mama, neću biti lepa ako stavim naočare. Nikola me inače ne primećuje. Zamisli kad ih budem nosila, bežaće od mene. Na čemu ti govoriš? Moraš da ih nosiš, jer ne vidiš dobro. Znaš šta je doktor rekao? Možeš da se povrediš, u školi nećeš moći da vidiš šta učiteljica piše na tabli. Kupit ćemo roze rame. Svima će se dopasti, evo ja ti obećavam, rekla joj je mama. I zaista su kupile najlepši ram. Nevene sutradan krenula u školu, ostavivši naočare kod kuće. I dalje ubeđena da će drugari ismejavati, nije želela da ih nosi. Imali su kontrolni zadatak taj dan, bila je svesna da ga je loše uradila. Učiteljica je se obratila. Polovinu zadataka nisi rešila, a svi ste imali dovoljno vremena. Zaboravila sam naočare da ponesem, pa nisam stigla sve da pročitam, sramežljivo je rekla. Dobro, sutra ih ponesi i dovršit ćeš svoj rad, samo ih nemoj ponovo zaboraviti, prekorila je učiteljica Nevenu. Kada se pojavila sa prelepim roze naočarima, postiđeno je ušla u učionicu, skrivajući se od drugara u strahu da je ne zadirkuju. Ali kada su devojčice ugledale, toliko su bile oduševljene da su se otimale koja će prva da ih proba. Poželele su da i one imaju svoje naočare, hvaleći se koje će boje biti. A moj ram će biti plave boje, rekla je Teodora. A moj crvene, nadovezala se Sanja. Ja ću izabrati zeleni ram jer mi je to omiljena boja, čula se Maja. Nevena uživala u ogromnoj pažnji. A Nikola, dečko koji se sviđao, je prišao i rekao: negde sam pročitao da samo pametni ljudi nose naočare, a ti nisi samo pametna, već i lepa. Zaista ti lepo stoje. Nevena mu se stidljivo zahvalila. Jedva je čekala kući da stigne da ispriča mami kakav joj je bio dan u školi, noseći nove lepe naočare, kako je samo bila srećna. Deco, da li znate na koje slovo počinje naša priča? Naravno, to je slovo N. A da li vi znate neku reč na slovo N?